Sad je mnogo bolje. U toku je emisija pitanja gledalaca koju vodi voditeljka Ivana Šopić. Naredno pitanje, postavljeno je Dejanu Dragojeviću, prošlo je devet meseci, kada sve sabe koliko si ponosan na sebe. Glasilo je pitanje ponosan sam, osjećam se zdravo, sveć žije i novije, kao da sam se juče rodio. Pale su mi neke stavri na pamet. Ponosan sam na sebe zato što sam sve izgurao. Nisam pao u krevet, tu sam, stojim, nekako, sramota me je što sam radio nešto, što sam kukako, ali šta da radim, te uspomene da geldam kroz prste, to je sve bilo usputno, tih stavrime je sramota, rekao je Dejan.